Posjetite youtubestock.com web stranicu i skidajte besplatne animacije i video pozadine. Link na stranicu pronađite u video opisu. Šta ćeš praviti za večeru? Imaš kakvu ideju? Pravi šta hoćeš, ba. Šta mene uvijek zajebavaš ti? Pusti me na miru malo. Pravi šta hoćeš. Ne mogu praviti ništa kad nemam s čim, konju. Samo sjediš tu po vas, da. Ja, de, aj dobro, samo šuti, eto, de, samo šuti, ne mogu ti to glasa više, ba. Ovdje mi uvijek sve. Neću šutit, nema ni soli, ni vegeti, ni ništa, hoće li biti ta plata više? Šta si ti toliko zapjela za platu, bogati? A? Da nisi opet kakve cipele našla na onom tvojom e-baju, jel? Kakve cipele, bola, nema mrvi i brašna u kući, ko da je meni docipila. Hoćeš dobit više tu platu da idemo u podmjeru, ja ne znam zašto ti radiš. Radim da bi moj gazda mogao uzet Mercedesa od 200.000 i okretat janje svaku noć. Eto zašto radim. Da budeš ti imao firmu pa da on radi za tebe, a ne ti za njega. Ne, nemoj mi divljat, nemoj mi divljat. Plate legle juče na bank i danas će biti koverte, kad sam čuo od ekrema. Ha, bila, jel? Jel ja trebam čekat do zadnji kap Julija pa iću podmjer? Da sačekaj da vidim šta će biti u koverti, jeboga ti. Ne mogu ja zaliječat se uzimat tamo na neke veresije pa se nadat hoće li biti plata ovaj mjesec. Sačekaj da vidim na čemu sam. A ti od ekrema čuo, pa kako on zna? Čuj kako zna. Pa znaš ko mu je Amidža? Ali nema veze. Sve će to Bog kazniti, samo polako. Kako god neću da ovisim o njihovim kovetama. Pitaj šefa kad će tu bit. Sad kad odeš na posao fino ga zaustavi, pitaj da znam. Hehehe, ne bi se ti dugo zadržala u toj firmi s takvim ponašanjem. Tako mogu samo otkaz popušt, pa ćeš onda živit od socijalne pomoći. Pa znaš koliko je redovna socijalna u Bosni. Neš vidit kao pjulja 5 godina. Udalo jedna. Ma ti si slabić, šuljno, ti nikad ništa ne smiješ pitat ko da ni zaradio te pare. Oni da kažu da se radi 25 sati dip samo slegu ramenima i radio bez purič. Pa moram slijegat ramenima da bi ti mogla imat frizure, šminkat se, farbat se, dotjerivat se, mirisat se, naručivat s interneta, da vidi na Facebooku ima majica, ima cipele, ima naočale, ima torbica, ima patike. Sve živo! Pa jel možeš ti i jednu rečenicu progovorit, a da ne bude u njoj koliko je ko potrošio i koliko šta kušta? Ne mogu, jarance! Ne mogu! Jer nema ništa u ovom životu džaba! Znaš, ništa nije džaba! Ja stojim 12 sati ukočen, ko mumija, na jednom mjestu! Da bi šta? Da bi mogao plat struju, da ne živimo ko pra ljudi! Da bi mogao plat vodu, da se možemo kupat, da ne smrdimo! Telefon, da možeš zvat komšincu svaka 2 sata! Internet, da možeš kupljat lajkove tam pa onim kilogramima, kako se ono zove, govno. Da možeš gled pratit 152 serije istovremeno. No, jebote, oni ne mogu nasnimat koliko ti možeš pratit. Daj vam da pravimo spisak šta ćemo kupovat. Sutra je tamo nedjelja i dobili smo slobodno dževolovka. Dobili smo slobodno, aha. Slobodno smo dobili i tamo ćemo otići pokupovat pa ćemo vidjet. Hajde, ako mi golf bude kako treba. Trebam samo to uviđat. Šta će mi spisak? Kad odem tam vidjet ću šta mi sve treba. E, neću ja da se vucaram po bingu 5 sati, jel ti jasno? Ti kad odeš sa ešefom, vi 2 dana hodajte po bingu i prigledajte šta ima. A ja ovdje da pokupujem šta mi treba i da se vratim kući da mogu leći. Trebam sutra u prvu. Pa ne znam ja sad na pamet šta tamo ima i šta mi treba. Hoću kad odem tam da fino sve pregledam. Ima u bingu sve živo, hajdi ne budalasaj, hoću da znam gdje mi pare idu. I sad fino spisak i hajdi govori šta treba, nemoj mi puno uje vadit. Te konjino sirovane, deri se, nisi u šumi. I haj pištamo. Germa. O jebote, o toliko stvari, ona prvo na germu. Pa šta ću ja čim uđem u bingo ić letit traž gdje je germa, jel? Pa ne znam ja gdje njima tam šta stoji, govorim ti šta mi nam padne. Ako hoćeš piši, ako nećeš da idem bacit to ni ogunjine, idem prasuđe. Dobro, evo germa, hajde, dobro, evo. Uzeti ti kilu germe, ne bil nadošla. Evo, germa, hajde dalje. Prašak za pecivo. Vegeta. Biber. Dobro. Nema mrve i ništa od toga. Evo, dalje. Stavi 10 kila brašna. Stavi onu klasova, nemoj mi onu što smo uzimali prošli put. Bude mi mecav hljeb. Biće tebi mecav. Ti ja odadnem mecav hljeb. Jer će ti moći biti 10 kila. Nemoj da ja moram opet ići ponovo bez veze hodat. Ako ti neće moći biti, odmah da uzmem onu od 20 kila vreću. Pa ne znam. A zašto ne bi uzeli 50 kila da imamo za 2-3 mjeseca? Vela, Havle, 50 kila nešto.
Pa šta ti držiš, nilske konje jebote? Ne držim, ali držim jednog medvjeda gladnog, koji su moči uvijek gladne. Mogu bi vola pleza se stavi pred njega. Ma što džaba lažeš? Ko jede puno? Ja baš jedem malo jebote. Trebam uzeti i paket boostera. Red mi je zapalilo. Jest, ko što si jeo malo i kod Idriza kad smo bili na četerisnici. Koliko si spucao s armi? To su taktike, ti to ne razumiješ. Uvijek se sjeda blizu vođe, oni tu i došao da se naloče. Pred njega se uvijek stavlja najbolje. Ko da je budale, ko da je on došao tu što je njemu držao, što je Idris umru. Ajdi babir, nemoj me zajeba, nego daj vam dalje, ajde šta treba. Stavi prašak jedan za pranje i njega je u red nestao. E nećeš, boga mi, prašak, nego ćeš gel. Neću ja radi praška svaka 2-3 mjeseca da čistim cijevi. Zajebi tu priču, ba nisam budala. Ma kaš čistio, bogat. Iščistio ima pol godine i kad sve spomenuo trebao bi očistit, eno sve mi začepilo. Pa normalno da je začepilo, ljudino, kad sav otpad od hrane u sudopjer stavljaš. Sve krne u rupčagu, misli može provoći. Ti bi bila u stanju tunel začepi, čovječe boži. I aj ne sići mi puno dalje, nego govori šta treba još. Stavi hrenovke, jaja, majonezu, piš, eto tam, eto mogu doručak prat. Stavit ću dvije salame. Kad on meni stavi dvije salame? Da stavi jednu, što će ti dvije kad znaš da nećeš pojest? Da se bez veze baca? Trebaju mi dvije salame, nemoj mi se petljat u salamu. I uzet ću i jednu suđuku i onaj dimljeni batak da mogu narezat, rekao Juka sa ženom doći na prijelog kad nam se smjene poklopi. Neće ta suđuka dočekat, Juki. Ti to uzimaš da kroz svoju gustu provučeš. Nema veze, kupit ću ja još jednu kad se ona javi. Ma nemoj. A otkud ti pare ako čovjek dođe kraj mjeseca? Nemoj se ti sikirat, dogovorio sam ja 15. otiću Mirse džubre razbacat, rekao mi je dat 15-20 maraka. Biće para, nemoj se ti ništa brinit. Dobro, hajde, daj Bože. Meni je ti tvoji para preko glave, čovjek biznismen, ubi pare, a nema litar ulja u frižderu. Pa nema u frižderu, zato što ulje i ne stoji u frižderu. Eno ti tamo špajzu donio sam jutros kad sam išao iz noćne. A donio si, jel? Pa kako si kupio? Kako sam kupio? Motorno jebote, kako ti treba? Suđuka, dimljeni, salama, uzijet ću na jedan sir. Nisam soka uzio. Koji ćemo sok uzet? A? Sok, reko koji ćemo uzet? Ništa ja tebe ne čujem. E, neću ja s tobom nadvikiva, pa ako hoćeš, odi vam, uđi, sjedi da pišemo. Jeboga ti, ja ovdje pišem, kud hodaš ti? Kud hodaš? Veš ja da vidim kako si ulje uzu. Šta je, dokaz došli? Sok, reko koji ćemo uzet, nismo to stavili. Stavi onaj multivitaminski veliki u tetrapaku, da se ne vidi kad uđu gosti. Ili način, ili nije? Pa nalijem tamo u kujini, šta imaš pred njih iz nas bogati? Juga, seljačina, majko, draga, pa hoću da imam čitav sok kad mi neko dođe, neš da se vidi da je način. A što to sok ne bi bio način, bogati? Baš da to sok nešto promijeni nakon što se načne. Te piš dalje. Čovjek s tobom ne može dvije riječi progovorit kako treba. S tobom ne može ni jedni. Ti kad pričaš svi moraju šut, ne mogu ljudi uopće doći do riječi. I šut sad. To ima... Nismo mlijeko stavili, uzet ću paket onog mize, ima 10 litara, pa nek ima, nek stoji tam u špajzu. Ne pa mizo, stavi ono puno masno, kaka mizo? Stavi sebi kocku masla pa će ti bit puno masno. Ti ja dam puno masno. Mizo, fino, marka i 10 i to nek ima, dobro je. Jesi li kafu stavio? E nisam. Koliko treba, baš je već nestalo. Baš je nestalo. Već 4 dana posuđujem od komšinci i kafu i šećer, više me ženi stid pogledat u oči. Stavljaj kilu granduši. Dobro, evo de, kila granduši, grand. Zeti kilu ne bil odovoljila. Uzet ću jednu nutelu da mogu uzeti kašku i spucat sve na jednom. Sve na jednom? Usraćeš se jado jadavi, čuj sve na jednom. I ne treba ti nutela bez vezi. Uzmi onaj od 4 marke belgijski. I on je dobar. Ako nije i bolji od Nutelli. E, ti taj zeleni daj kravama ako ih kad budeš imala, a ja ću uzeti Nutellu i kapak. Joj Bože, pa nije ti to prava Nutella. Ne gospođo, ono je lažna Nutella. Kakva će bit nek prava? Ama nije ni na Alikonu iz Njemačke i Austrije. Zna, meni otac donosio. Tamo je bolja stupnica. Jest, jest. Ovi iz Nutelle, znaš, imaju poseban kazan gdje se miješa eurokrem, na njemu zastava Bosne i Hercegovine, posebno za Bosnu što šalju, znaš. I oni kad prave za nas, namjerno stavi manje šećera, manje ulja, svega manje, nek znaju ovi iz Bosne da smo ih zajebali. Hajde, ba, nemoj mi tu budalasat bez veze. Govori dalje šta je još ostalo.
Piš. Kila kocke i 2 kile sitnog. Hoće li ti moć biti kila? Ako neće moć, znaš da Mira kad dojde na kafu mora svaka tonu šećera. Ne me čudlo da dobije šećer. Ako ti neće moć biti kila, uzmi odmah više. Moće biti, hajdi, ako zapali otiću ja u prodavnicu. I šećer se ne dobija od šećera, nego od nerviranja. Pa znači, obzirom da sam ja s tobom, ja sam vjerovatno već fasovao šećer. Možda sam imao i 3-4 srčana udara da nisam ni znao. Kad ga ja nisam fasovala s tobom, nećeš ni ti sa mnom. I hajdi, nemam ja čitav dan. Stavi onaj veliki jogurt i kanticu kajmaka. O, to je padlaka, ljudino, znaš, nije to kajmak. Ti od ifete kad doneseš kajmaka od krave, to je kajmak. A ovo što ti misliš, to je pavlaka. A od čega je pavlaka, bogate? Od bizona možda? Stavi kajmak i ne piću mi po živcima, nemoj da tava radi. Evo kajmak, haj, evo. Evo kajmak, samo šut. Haj dalje. Stavi sapun, šampon, kaladont i sve to što ide, hajde. Kaladont. Moram uzeti one oštrice za brijanje, one su mi se već istrošile. Ljudi misle, ja sam prešao u vehabije svake sedmice. Ma ja, da ti uzmi one od 18 maraka. Nemoj da bi slučajno one jeftine, gospodin uzeti. Pa hoću da se obrijem, neću da se zakoljem. Jel to to? Jel ti ostalo šta treba nešto? Ne znam. Kažem ti da ću opet razgledat kad dođem tamo. Nećeš razgledat, ljudno. Mene tvoje razgledanje uvijek košta dodatno 100 maraka. Ja ću tebi nabaviti ono oko u konja, samo da moš naprijed gledat. Nema okolo razgledanja po policama. Ma ja ću tebi staviti ono oko u konja, konju jedan. Ama slušaj čovječe, oni namjerno stave svakaki oni džiđa na police zato što znaju da ljudi sa ženama dolaze tu. Da mogu dodatno potrošiti. Nema razgledanja. Fino imaš spisak šta ćeš pokupovat i po tom spisku kupuješ. I eto ti to tam fino ostavi i hajde sad idi bacaj od te oguljene rad šta hoćeš. Piš kola kicke. Kola kicke. Ima onaj belgijski 4 marke. Bolji od Nutelli, ako nije i bolji. Bolji od Nutelli, ako nije i bolji. Ma nemoj, a otkud ti pada ako čovjek dođe kraj mjeseca? Čovjek, nisam dobro rekla. Stavi za prašak pranje jedan. Ne držim, ali držim jednog medvjeda koji bi mogao... Pa bila, jel? Jel ja trebam čekat do zadnji kap Julija pa iću pod mjeru? Pa ne znam ja gdje njima šta stoji. Govorim ti šta mi na on padne. Ako hoćeš piši, ako nećeš da idem baciti oni oguljeni.